Pripremila sam 2 kg opranog paradajza, koji ću preseći na pola, očistiti središnji deo i iseći na kriške. I tako ću iseći sav paradajz. Isečen paradajz prebacujem u činiju. Jednu veću glavicu luka iseći ću na rebarce. Iseckat ću 4 češnja belog luka. Iseckat ću i jednu vezu svežeg peršuna. Pripremila sam čiste tegle i u svaku teglu ubacujem po jedan lovorov list. U svaku teglu dodajem malo bibera u zrnu. U svaku teglu dodajem pomalo luka, zatim svežeg peršuna. U svaku teglu poređam po jedan red paradajza. U svaku teglu dodajem pomalo belog luka. U svaku teglu dodajem luk. Zatim dodajem peršun. Dodat ću pola kašičice soli. Zatim dodajem pola kašičice šećera u svaku teglu. Dodat ću i po jednu supenu kašiku 9% sirćeta. Zatim opet ređamo paradajz. Dodajemo luk. I na kraju peršun. U tegle sipam hladnu vodu. I zatvaram tegle sa čistim i novim poklopcima. Na dno šerpe stavljam krpu i unutra ređam tegle. I u šerpu sipam hladnu vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet i od momenta kada voda proključa pustite da voda samo struji i pasterizujte 35 minuta. I evo nakon 35 minuta pasterizacija je gotova. I tegle ostavite ovako da se postepeno ohlade i zatim ih čuvate na tamnom i hladnom mestu do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Pripremila sam 5 kg opranog paradajza koji ću očistiti središnji deo i iseći na krupnije komade. Evo ovako. I tako ću odraditi sav paradajz. Isekla sam paradajz i stavit ću ga u blender. I sada ću samleti paradajz.
I sam mleven paradajz sipam u dublju šerpu i tako ću odraditi sav paradajz. Samlala sam paradajz, šerpu stavljam na šporet i od momenta kada proključa kuvaću 20 minuta. Tokom kuvanja paradajza stvarat će se pena i vi ovako skinite sa kašikom. Nakon 20 minuta kuvanja dodat ću kašiku šećera, dodat ću 1 kašiku soli, a vi dodajte soli po svom ukusu. Kiselost paradajza zavisi od njegove zrelosti. Za paradajz sok koristite zreo ili blago prezreo paradajz. Takav paradajz ima idealnu pH vrednost koja garantuje da se u njemu neće razvijati bakterije i mikrobi. Ta pH vrednost mora biti ispod 5, a idealna je 4,6. Ukoliko vam paradajz nije dovoljno zreo, dodajte limun ili sirće da bi povećali kiselost. U sterilisane flaše sipam vreo paradajz. I odmah zatvaramo flašu. I tako ćemo napuniti sve flaše. I ovako pripremljene flaše ostavite da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Ako vam se dopada ovaj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovdje imam kilogram opranog paradajza i prvo što ću raditi, preseći ću ga na pola, očistiti središnji deo, ovako, i iseći paradajz na kriške. Ovako. I tako ćemo odraditi sav paradajz. Isekla sam paradajz i sada mi je potreban pleh od rerne obložen papirom za pečenje. I paradajz ređam na papir za pečenje u pleh. Posolit ću paradajz. Posuću i sa malo šećera paradajz. Dodat ću i malo bosiljka. I origana. I ovako pripremljen paradajz odnosim u prethodno zagrejanu rernu na 180 stepeni sat vremena. Dok je paradajz u rerni, iseckat ću 1 glavicu belog luka. Ovako na listiće. I nakon sat vremena u rerni, paradajz izgleda ovako. Čistu opranu i sterilisanu teglu, koju sam u rerni na 100 stepeni 30 minuta sterilisala, stavit ću prvo malo belog luka. Zatim stavljam paradajz. Kad smo napunili pola teglice sa paradajzom, opet dodajemo beli luk. Dodajemo bosiljka po ukusu. I napunimo teglu sa paradajzom. Obrišemo dobro vrh tegle. I na kraju u teglu sipam maslinovo ulje da prekrije paradajz. I zatvaram teglu sa novim isterilisanim poklopcem i tako napunite sve tegle. I ovako pripremljen paradajz
Nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Koristite ga kao dodatak jelima i kao dodatak salati i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!